Samo interes je zanima. Za drugarka Milice Kemez imala susret sa sestrom Mirelom u Rajskom vrtu povodom njenog rođendana. U toku razgovora Mirela je rekla da poštuje Miću zbog koga treba da gleda ga kao oca. Odmah po razgovoru Kemezova se obratila Mići te mu je rekla sve što je imala. U jednom trenutku je naišla Miljana Kulić koja ju je izljubila. U tom trenutku je Mići imao potrebu da je pozori na odnos sa Miljanom za koju smatra da će se okrenuti protiv nje kada sazna da ima veliku podršku naroda. Pazi se Miljane, njoj ne odgovara ako si ti jaka napolju, veruj mi. Budi pažljiva kada je ona u pitanju, ona gleda interes, druži se sa favoritima, savjetovao joj je Mića. Znam, razumela sam te, rekla je Milica.